razloga. Ja da sam autor, ja bih insistirao na tome. Da mi se pevaju pesme. Mene zovu ljudi iz Bosne, iz Hrvatske, moje kolege. Što gitaristi, što pevači, što kompozitori. Kao kompozitori koji nisu i izvođači između ostalog. I onako u šali kažu, a nešto si mi zatajio sa mojim pesmama i tako dalje i tako dalje. Njima ide u prilog da se to emituje. Ne znam zašto našima ne ide. Sada ima onu njegovu, ne želim da budem deo Seljane. Ali to više, ako bih išao njegovim žargonom, nije Seljana. Ako se peva Smak, ako se peva Triger, ako se peva Bare, Goran Bare, ako se peva Ju Grupa, ako se peva Bijelo Dugme, ako se peva Cukić, ako se pevaju te stvari, pa majstore, rock'n'roll branša je nešto što je najzapostavljenije na Balkanu, ne samo u Srbiji. Pa evo je šansa da se to u okviru prime time-a, subotom uveče, peva obilat. Meni klinci dolaze sa predlozima, recimo 10 predloga koje donesu, svaki drugi koji peva pop ili rock dolazi sa pričom EKV, Bajaga ili Party Breakers. Ali ja vam to ozbiljno kažem. But, no. Ja kažem, ljudi, zaboravite, to ne može. A kad su u pitanju neke pesme koje bi trebale da ostave ozbiljan pečat u tom tekstualnom ili emotivnom smislu, u tom nekakvom misaonom smislu, u smislu sa nekakvom teškom porukom, ono nebeskom porukom, kao što je Đole Balašević, isto moram da im kažem, žao mi je, ljudi, to je zabranjeno. Autori, odnosno ljudi koji zastupaju prava autora, su to zabranili. Kažem, jako mi je žao, međutim, to je njihovo pravo. Vreme će da pokaže da li su oni dobili time ili izgubili. Ja lično mislim da gube. Zato što je pesma nešto što ne sme da ima zabran. Kad nekom zabraniš da peva tvoju pesmu, iz bilo kog razloga, moje je mišljenje da si pucao sam u sebe. Figurativno, naravno. Tako da, to mi nikad neće biti jasno. Ali okej, svako ima pravo na svoj stav. Bogu hvala i poštujem svačiji stav.